Ovogodišnji žetveni radovi u regionu Srema su završeni, a u skladišne prostore smešten novi rod pšenice, uz solidne prinose i visok kvalitet hlebnog zrna. Kako su prošli ratari u opštini Šid, pitali smo braću Varnečić iz Vašice, koji se uz ratarstvo dugo godina bave i uzgojem goveda i tovom svinja. Odgovor na ovo pitanje kakav je rod pšenice bio u protekloj žetvi i da li su zadovoljni sa trenutnom cenom dao nam je Đorđe Varničić iz Vašice. Ovdje smo imali pšenicu posejanu, rod 2020. Bilo je 55 metara po jutru žita. Ove godine zadovoljni smo sa prinosom. Kvalitet je bio dobar, hektolitar preko 80, zadovoljni smo što se tiče kvaliteta. Dali smo na čuvanje, pa će vidjeti šta ćemo. U ceni mi ne prodajemo, stavimo na lager, stavimo pa uzimamo đubre, seme za razmenu. Barem 20 dinara. Barem 20, ali nije. Prema podacima Kancelarije za poljoprivredu iz opštinske uprave Šid, kukuruz i soja su i ove godine dve najzastupljenije ratarske kulture, a tako i u ataru Vašice, kaže Zoran Varničić, koji očekuje dobar rod. Imam soju i kukuruz i pšenicu. Te tri kulture sijem i samo menjam. Prošle godine soja podbasila, malo bilo suša i ono na kraju već, i malo je led ubio. I a opet dobro je bilo, sad kako da kažem. I lane je bio kukuruz dobar, bit će i ove godine dobar. Cena to je sada bude koji lane, pa nek bude tako. Može bi da bude i skuplja, dobro je. Nek ne bude manje, ko lane. A za kukuruz je malo. 15 dinara je malo za kukuruz. Porodici Varničić uzgoje stoke je tradicija, a Đorđe kaže da je za tov goveda vezan još od malih nogu, ali je trenutno cena otkupa mala i neizvesna je dalja proizvodnja. U tom godinu bavimo se od malih nogu, kako znamo za sebe. Neka je to bilo plaćeno, sad to više nije plaćeno. Sad se to na cenu 1,9 nema računa držati. Tele skupo, 560, 760 eura. Ne može 600 kila bika, ne može kupiti dvoje telata. I šta reći dalje? Došlo vrijeme da se ne može više držati. Kotova svinja, deda Zoranu pomažu i unuci, ali se i on najviše žali na česte promjene cena kako prasadi, tako i tovljenika, što utiče na obim proizvodnje. Cena nije dobra sad, trenutno 140 dinara malo je. A bilo je i 170 i 180, to bi već i dobro. Sad ima par cijene. Pa cijene su prasica i tako. Realno je 180 dinara. To tu već nešto čovjek ima. A ispod 180 je sve malo. Kad kupiš prase, kupiš ovo, kupiš ono. Premiksi su skupi. Kukuruz nije skup. Ali kad umeš premikse i soju, to je dosta. Ovaj prikaz vredne braće Varničić iz Vašice završit ćemo njihovim porukama da se raditi mora i zato se bave kako ratarstvom, tako i stočarskom proizvodnjom.